Ja. Ali iskreno. Koliko je Ademir poslao? Hvala Prpu. Koliko je Ademir poslao za iftare i zašto ga nigdje nisi spomenuo? Ma ida. Ademire, ljubite, brat, nemoj mi ga da jebe me ovaj, ljubite, brat. I, nemoj ti meni ljubite, brat, ne znam ja ko je šta poslao. Ja sam što je meni poslata, sam da. Ja, pa nisam ja kod ti, da, ja nisam kod ti, ti rsuse. Ti jer su zaplatio si no janje dan što si ga okretio 1000 maraka. Kako te nije grahota? Kako te nije grahota tu? Jel? Aha! Plat, plat, plačku! Boj se Allaha! Boj se Allaha! Boho! Da se ti bojiš Allaha ko ja! Ti bi bio ko kopista! Ne bi bio taki lopov! Slušaj, de mi reci, ali iskreno. E ni da, gdje si? Kako si jutro s ono kad smo pričali? Hvala. Kažeš, postio si bez ručka. Dem, reci, jel bilo naporno, bogat? Bez ručka. Kako da nije, ljubite, brat, jedva sam izdržu. Bogat? Bogat. Ali svaka ti čast, svaka ti čast, životan. No. Znači, ti si, znači, ti si, znači, aferim. Razumiješ onaj, ali, znaš kako onaj, a kako to kod vas da se smije pušte? Kad postiš... Jebim te usta, Erize! E, jebim ga! Tebi znao to što ti... Jebim! To šala. Ovo je za vrijeme iftara! Ovo je za vrijeme iftara! Allaha mi utros! Ovo je za vrijeme bilo iftara, Erize! Zvije sam cigare uzeo u ruke! Toliko mi je se zaželjelo! Jutros, Boga! Za vrijeme iftara kalem joj jednu odrugu, ljubite. U dvije ruke zbunio se. Ej, zbunio se, dvije cigare sam bio uzao od neroze neke. Dvije. Eto, hvala, ljubi. Eto, slušaj, vidiš da je dan, vidiš da je iza tebe sunce. Nije dan, vidaj svjetlo, vidaj sam u sobi bio. Evo ljud, vako vas. Sredine, Isanović, hvala role. Zato vas vara za sve ljudi, samo da znate. Aaaa, pa šta te jebem, nisi ti, pa šta si ti? Pa jer su ti mi možda reći šta ja da radim, hajde. Ademir ti je poslao za 50 ljudi i iftara ti si napravio za 20. Ma jebe, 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 hiju, hvala, ma šta te jebem. Jebo, nemoj da me jebeš, nemoj da me, nisam kao ti. Ej, čovjek je ljudi umro kod njega neki, njegov plečni familija. On je bajki da on to tarasi i sprema hranu. Janje naplatio 500 eura mrtvacu, čovjeku mrtvacu. Pa gdje će ti duša? Gdje će ti duša, Demirec? U dženet. Jel, dženet? Dženet. Ma tvoja duša neće bije dženeta za milijardu godina. Noš. Rašćeš ti mene do... Nida, hvala. Rašćeš ti mene pred vrata, zovte me niza. Renci u... Hvala, Edir, hvala. Idi svata! Kako ćeš ti meni kad ja binem ako boda išao preko sile čuprije pružat odoliš dehenema dva prsta da te ufatim da te spasim? Kaj goni to klošara dole? Goni to aj prevario narodnom svijetu, sav narod koga je znao! Ja ću ljuljat onu žicu da to oborim. Sakim, hvala! Oj! Prpu. O, Nutella! Gdje si ljepoto naša? Hvala, Nutelice! Daj, klošaru. 5, 6, 7, 8. Odmah ti nije milo kad Nutella baci vam, jel ne? Tebi odmah nešto žigni kako ja vidim. E, gledaj ovu. Gledaj, Maša, ali napreduju. Ovo nije vrutka. 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4, 5, mošala, čija je tu kravo tela? Tvoja ako to bude u tela, moja će ovca 12-tero da ojanja njadi. Eto tvoja, gledaj, svi napal na jednu. Pa ja vidim ja rola, otku njiha 5-tero, a 4 sise. Zeljena, hvala. Mijenjaju se po starini, on znaju... Slušaj me sad. Oće se pobit za... Joj, majko. Hvala, role. Učim kineski. Uči? O, no si kineskoj tam prešao, jel? Što radi kod kineza?
Rekao sam ja, cura, ako te vidi, Jenis, gotova se. Da imaš momka, da su uzela na arčnicu, onu burmu, ti njega ostavljaš. Aha, evo ga, već je naučio pola. Već je naučio pola. Naučio je pola. Gotovo je. Aha. Ja, ali ona nije, ona kineska, ona nije, ona radi kod Kineza. Jebote, njezin dan. Bacim joj tri ruže. Neću Bogić, bati na tebi Kineza, zlato. Tebi ćemo dobrog momka. Dobrog momka. Sad ćemo za Kobilića, Buna. Naćemo Kobiliću, ja ću mu naći. Da ćeš ti naći, Klašara, ti ćeš meni čovjeku samo propastit. Samo ćeš ga propastit. Save, fala role. Znaš koliko je Lepina naručila? Koliko? Tu tamo. Ona! Tu tamo. Nemoj pričat! Rekao sam na njoj da 3,5 eura ko tebe Lepina, 7 maraka. Kad pošalje pare, kako ću je nabiti nogu? Ona eto, jesam ja njoj rekao. Jesam ja njoj rekao, Rola, nisam joj slagao. Šta tu radi? Hvala. Šta tu radiš? Dvopek. Dvopek jebem te klošara. Obu onda. Pa čime te griziš? Čime griziš? Ne imam zuba, čepam je jebote. Dželila. Daj da te ja izvačim. Joj, Dželila, tebi Kobilića. More! Daj meni, Rule. On nema zuba, on samo guta. Aj što nema, danas sam jeo, gluho bilo danas. Kad sam se ptario, kora mi upala i sjebe mi desnu, podero sam desnu, sad ne merem ništa da jedi. Nemoj pričat. Boga mi. Znaš čime ćeš namazat? Čim? Al moraš to ispoštovat. Joću, ne ide, hvala. Imaš gore onu kanticu što sam pokazivo svinjske mast i uzmi i to će ti namaš. E neću dok je Ramazana pa kad bi mi to od rane bile po meni, neću. Šta ti znači kad uzmaš posle Ramazana i prije, šta ti znaš za Ramazan? Pa ja, ko da si ti muslima? Mog bog i batine, čuš šta kaj, dejanu jagodu, hoću te ako si Kinez. Joj, gdje si vidjela ti bogi batna u Kinezu čovjeka ljubite, brat, metar i žilet. Nema od njih ništa, jebote, da. Ne dam ja njemu moju Lepinu, baba. Pa ti ima, hvala. A Smirov Alma. 87, hvala. Queen. Jes čuo šta sam trekao? Da. Ti nisi muslima. I ti... Maže slobodno i za Ramazan. Kad mažeš prije, slobodno maži i sad. Ja ne mažem, jebim te. Ti moraš vikat da ja mažem, a ja ne mažem. A ja ne mažem, menite. Ti si na mene bacio hljav. Aj se zakuni. Tebe meni, volim te najviše na svijetu. Tebe mi. Eto ljudi. Eto ljudi. Nekaj Bog kazni ako ja lagu. Eto. Dželila, hvala. Ali jedino što sam ga naučio i uplašio, da se ne Dala smije krivo bro. Zaklinjati. Da se ne smije krivo zaklinjati. Ješ čuo ti? Ješ čuo? Nikad nisam. Ja se ne zaklinjam kod ti. Rili, hvala Rule, Titanic, hvala. Daj da ti ja sažvaćem tu obland. Daj, Ibro, daj mi kurac, bolje. Jebem ti, Ibro. Jebote, Ibro, otkud mi Ibro? Hajde, ako postoji Ibro, jebem ti, Ibro, ti jebem. Nemam Ibre! Ima, daj, Ibro. Jeste će, sjaj, hvala, Role. Daj, jer Ibro, Boga, tubac. E sad, hvala, evo tjeni za Ibro. De? Daj, Ibro. Moj, hvala, Role, daj, Ibro, evo ti. Daj, Ibro. Pavi tapkač, gdje si Role? Evo Ibri, daj Ibru ba, nemoj Role zajebavati, tako kaj čovjek nešto kažem. Pa gdje mi je Ibro, jebote Ibro? Eto ga, daj dir ga. Ibro! Ibro, odi vam ako iđe postoj, se ni to ako su šeitan oko meni. Daj mi Ibro.
Ahmedin, evo ti, hej, zamale rekao šta evo ti. E, bolje šuti. A da, Ibro, Allahat. Ahmedin, gdje se Ahmedine? Da, Ibro. O, jebem ti, Ibro, jebem ti, jebem ti, jenise, nemoj me bolazim, čira džaba. Uzmi telefon da vidimo jel u frižderu. Ibro, jesi u frižderu, izlazi. Gdje vi tamo Ahmedin, frižderu? Hvala. Idi vidi, idi vidi, hvala. I eno ga u frižderu, Ibre, idi vidi. Mala mu, hvala, daj, Ibre, daj. Da, idi vidi mal ga. Hvala, role, PSG. PSG, da se, daj, Ibro. Alo. Nema ga, PSG, jebem ga, pustim kraj, otkud mi Ibro. Alo. Hvala, unuka. Bezi me na cura, hvala, Slomo, Slomo Meher. Solo, Solo Meher. Hihihi, gdje si, hvala? Fare se, lafare. Dakle, Adin, evo rukavca, rukavca, sad, sad, nije rukavca, sad, staj! Ma ide, hvala, idemo ga uzeti, ljudi! Prr, prr, prpu, prpu, hvala! Solo, solo, solo! E, ovo ti je dokaz, znači pustim te onda te, ja slušam, halo, Miran Budu, Miran Budu, Miran Budu, slušaj, šta je Miral pravio za iftar? Otkud ja znam šta je pravio za iftar? Možda ti kažem. Da. A už galant? Neć. Sigurno. Ne, sigurno, šta je pravio, je Boga otac. Ali ovo i tvoja sramota. A šta je pravio? Ovo i tvoja sramota. Ja, reći šta je pravio, da vidim je listina. Ibru. Ibru! Jebote, Ibru. Da bolje mi želda čaloha, mi Boga, jebote, da. Slušaj, role, ovo će otići daleko sad. Gledaj, gledaj. Jo, jaze, gledaj jaze. Gledaj jaze kako je se izvalio stomačinu, jebo ga, dan ga je. Gledaj. Gledaj jaze. Gledaj, gledaj šarolje, gledaj šarge, jesi izvalio. Gledaj, ali nije to, to su napravili njemu sliku. Nije to, ja znam, to moj Mira nije. Jesi ti išao na iftar? Nisam, bio ovdje pred džamijom, imao bio večeras, imao sutra i presutra. Šator ovdje neće ići tri dana, ovdje li sela. To nema nigdje ljudi, ovo ljudi... Ibro, hođo, gdje si role, ili je rođo? A? Lazare, gdje si Lazovoj? Šta kažeš? Unuka, hvala. Šta veliš, Ule? A, evo danas što je peko ljudi za 500 eura što je prodao janje. Evo ovo je danas. Danas peko klošar PNR. Gledaj, Ule, gledaj. Gledaj, Robi. Jesu mašala debela, isto ako moja. Isto, malo su meni debljala, ova su debela stvarno. Ovo ti samo vidiš na slikama. Laden, daj. Mihu, daj mi mladene kurac, bolje mi je, jebote, Miho, nemojte me jebavat tut, zabolje me nešto ovdje, laha mi jeste. Kad posle ja zakonim svoje, a možda sutra zaklje ako mi dođe bager. Znaš, stavi mi ga, gdje si role? Zašto bager? Sutra mi treba da dođe bager, ako bude, večera se čovjek kreće, Sutra kaj kad budem u Orašu javčiti, reko jaj mi kad budeš u Orašu da koljem janje. Kakav bager? Bager čovjek kupio u Sloveniji. Tebi? Meni. Opa. Ale, pacija bager, nije mi za svoje pare čovjek, nego za 10 godina čovjek kaj reko odredim kredit. Nećeš dizati za 10 godina ćeš platit.
Jebem ti obraz. Ne može tu biti čisto, ne može tu biti halal. Svoj Bože, šta da radi? Ta evo noće shoža, šta sa maminu, kako onaj učenu dovu, jebem ga usta, sve mi gore ide i gore. Oj Bože ti lijepi. Mjesec moj, hvala. Jel? A? Džez manu par, hajme reći, džez došao do para. Nisam manu, čovjek dovodi, al džabaj prevoz, on je kupio bager, a da ga ja platim, rekao mi za 10 godina, hvala, staj mi ga, hvala mala ruska maca. Halo, plaćeno odmah, nemoj da pričaš ovdje, pare čekaju, Miki poslu juče i nemoj pričat tu. E, jeboga, jebem ga ko mi je poslo Marku, ako mi je poslo, Marku. A šta će te bager? Pa bolan imam viškuća kopa, vidio snimam se, ja parkiram, ne merem da se okrenem ovdje viškuće. A, vidi. Stavi mi ga, fala, cura bez imena, fala ti puno. Dobrovička. E, mogu li ja doći da proučim dovu kad dođe bager? Nemoj ti ljubite, brati, ćeš meni nešto napako, pa mi neće ići nikako posu. Neću, Rule, pa znaš da pa nisam ja takav je. More, ako ćeš učit na glas, ali hoću ću zom da slušaš šta ćeš da učiš. Ali ja ne znam na glas. Ej, nis, znao sam šta ti hoćeš. Ej, nećeš, nemoj da mi dolaziš. Nikako, ne moram šta učio. Snajp, ljubi. Jesi propu, a ljudi moj, ovo 4-0. Pa ljudi, 1400 ljudi, jel moguće ovu? Samke, gdje si Role? Evo je, visi. Lejla, gdje si Role, Ibro? Kipa najjača. Bibe prouči. Daj, Eniza, daj mi jebote. Slušaj, hoćeš ti kaburove kopat sa njim? Hoću, Rula. Ako mi plati, hoću kopat kaburove. Pošto po jednu? Pa dvije stoje. Pa kako ljud kopaju ručno za 50? Pa ljudi ručno, 4 čovjeka po 50, 200 maraka. Hajde, ošvamo kopati po 200, da dođeš van. Hoću, Boga mi, kod vas tam. Uzet ćemo ti, truj narod, ja ću kopat. Pa će uploviti. Vidi Popola, uzet ću ja vana pa će ja 200, 100, tebi 100 meni. Pa će sam ja odak jeboga ti 100 tebi, to je samo što ja dođem tam 100 tebi, pa jebim ja, znaš? Pa što hoš? Pa nosi ti sem zemlju vuci posla ako nuči. Neću, ali čije će za grd mrtvaca? Pa najlonom. Oj Bože ti lijepi, dragi abudali. Lola, gdje si Lola? Stari Demirovička. Hvala Lola. E, a možemo li kad ti ja napraviti neki biznis posao? Ne, da mene bude... s tobom ništa da napravi. A da bude ja to. A Dijana, daj Ibru da me kme jebi. Daj ti Ibru, nek me jebi Ibro, jebem ga ja. Zeljena, fala, titan. Daj, Sulju, Zula. Sulju, našto te Zulju, Zula, jel? Sakiba, fala, Role. Bez imena, Role, fala. Seno, fala, Role. Merčo! Ljubim ti dušu. Hvala, Merčo, puta tri, ljudi, imal korkavcu, ljudi. Imam ja! Ja jebete mu kahu. Ha? Nema više da povije. Nema lopovije. Bacio je magu. Nema više lopovije. Sad sam ja ovdje gazda. Sad ću ja reći ovdje kako ti kradeš, lopovišiš. Sad ću reći ja. Nema više lopovije. Jesi mi dala kurac. Ha? Nema. Šta ješ posle Ramazana, kad prođe Ramazana? Ej, dočo, fala, bez imena, fala, z. Bez imena, z. Zeka, fala, zeka!
Hvala Zeka, hvala Darčo. Nema iftara posle Ramazana, šta ćeš klepat? Nema ni lepina, nema više Ramazana, jebe te usta. Nema lepina više. Isprđat će sad i svoje. Nema, ne prodati više. Hoćeš, a? Hoćeš, a? Da, će samo proći ovaj Ramazan zbog tvojim lepina. Samo da prođe ako boda. Darčo, hvala Zeko, hvala. Neš više ni u šum Gorić, samo da znaš, ja ću sreti. A ti ćeš mi zabrant. E, ja ću zabrant, vidit ćeš. Mala Ruska, jebi me, tebi, šta ćeš mi ti zabrant? Šta ćeš mi ti zabrant? E, vidit ćeš sad. Da, ću, hvala, role. Kaže, osa Denize, kaže, pravim palete 80-80. Jebo ti, ti srku jutru s men praviš manje. Mala Ruska, maca, faš, kapa, imaš svako metar kod kuće. Imaš svako metar klošaru jedan. Obrlatiš ti narod, obrlatiš, kaj je visoko. Ma ja pa. Kaj ja trepljim, kaj ja trepljim. Hvala, role. Kaj ja se popnem u paletu. Hvala. A? Mala Ruska, maca, faš, treplji ti šta, ma jebem te, ali ne boj da te vidim na opštini Kalesi da pređeš granicu, ne boj koridor da prođeš vam granice nikako, no dok je granica na koridoru, na koridoru ti je granica. Eto me sutra. Aha, hajde da vidim, hajde da vidim. Hajde. Ljubičica, hvala. Hajde. Sutra sam nam. Jesi nole, ne ide. Mala Ruska, maca, hvala, Kuspo. Srebrenica, hvala Ljubičica, Elma, hvala svima. Neće ljudi, namjerno da popravi Kedija. Čovjek mu traži od 200 maraka, popravi Kedija, hoće da mu uzme se drugi. Daću ti 500 da ga popravi, ljubite, brat. Hoću ti, hoću mi u glavi, daću ti 500 maraka, da ga ti popravi. Ma ti nemaš oči, ma ti nemaš oči, kakav ti. Pa i... Kakav, nemoj. Oj, jebem ti zakon, snajp! A s čime? Bunarijom je bote, bunarija. Pa je bote, bunarija. Pa šta je ovo? Ljudi, šerujte tam jevoga jutro. Šerujte tam malo jebem ti klošara. A ni. Jebe ti danove. Hvala. Joj, alame. Alame ovaj perutan očes. Mladen, hvala role, Mladen, peka teni, zemeni za Mladene, jebem ga ja. Mogli smo jedan izazov, šta misliš? Neću, viza gubim. Vidiš ti, vidite, jel vidite ovo? Čim gubi ne smije, gledaj ovo. Da se namažeš krem, jel? A? Da se namažeš kremom. Ja. Ljudi, hoćemo li igrati izazov, ne napište. Da se namažemo kremom koji izgubi, ali onako ne namaže i bradu mažemo. Neki i bradu ćeš namazat. Ješ čuo? Da. A i ti ćeš po kosi. I ja ću po kosi. Eto. Ibra, hvala. Da me nećete nasandačit, jebo vas kolar, bogovi. Da me neće nasandačit. A neće. Hvala ljudi, hvala. Hvala svima. Hari, Miketa. Hari, Jesse Hari. Gagara, Jesse Kingaru. Evo, 47. Gagara. Na, najčešće poslano, da. 58. Da. 60 ljudi poslalo. Neba, jes armiji neba, pa znam ja sa Bahutnijem, znam ja šta je, znam ja kako odakle stiže bager i kako. Pa ne može o meni pričat. Stiže mi moj bager, čovjek iz Slovine, vam kaj, čovjek je bosanac, čovjek je iz Srebrenika. Hoćemo li? Dževad, hvala. Hajmo u krim. Ni ovu, ni ovu, sljedeću. Ovu. Neću ove, pa napo igre. Pa misli se... Envere, Zeka, gdje si ljubite, brat? Ovu smo rekli. Davide. Eno, pobjeće. Melčo, jel ovu? Ovu. Aj, pobjeće me. Jel ovu? Ovu. Ovu, igram ovu. Hajde, hajmo sad ljudi. Hajmo ljudi, mažemo se evrokremom ko budi izgubio. Hajmo nek namaže bradu, ljubiva brat. Hajmo ljudi, nek namaže bradu, jebem ga, s bradom ga jebem.
Fala Solo, Solo, Maher, fala Role. Jebote, jebote. Agora fala. Agora. Ljudi, igramo iza dve puta dva. Rukavicu bacite, lupajte. Izgubit ću. Izgubit ću, alami. Prpo, fala prpo. Prpu. Ne koristi, fala. Solo, fala. Kutić, paša. Pa ljudi, ima li ko da duhne? Evo, Geri, zaljubi vam dušu. Mala Ruska, fala Role. Ima li ko rukavicu? Nike tatarke, Edo. Ima li ko rukavicu, ljudi? Imam ja. Tata, trans, fala, Armine, fala. Nutella, ljudi. Aj, otkad nismo se namazali. Ajmo, ljudi! Evo, pita Ibro, kaj, hoće li Ibro da te baci, šta? Aj, baca Ibro, ljubite, brat! Lekopium. Ajde, prdulja, gdje je prdulja da baci? Snajp, ljudi! Ko da baci? Prdulja. Ko ti je sad tu? Ona je prdaljka što prdi, jebojte. Snajp, ljudi! Aj, ni rukavice, ni boga. O, evo Ademir, baca rukavicu! Snajp! Evo Ademir! Snajp, idemo, snajp, snajp, snajp! Snajp, ljudi! Hvala Ademire! Ljubim ti dušu! Ljubim te! Hajmo, ljudi! Hvala Ademire, srce moje! Duša moja! Duša si moja, Ademire! Duša si moja, ljubite, brat tvoj! Hvala Ademire! Sad igramo izazov. Haj pricne. Čemo sad da razbim telefon? Nemoj da ga sad ozid lupim. Hoću sad da ga lupim ozid. Hoću sad da ga lupim ozid. Sad! Sad da ga lupim ozid. Et, poremetio sam nešta. Poremetio sam nešta. Poremetio sam nešta. Hvala Ademire! Dosta je Ademire, ljubite brat. Dosta je zlato moje. Dosta je, sad će se klošar da namaši. Paramazan, paramazan, pa sramota Role. Daj pegamber! Ima da se mažeš i ja bi se namazuo. Nemoj me jebavat kad ti kažem. Nemoj me jebavat, maži se. Maži se. Hvala Ademire, pa, zlato moja, moja zlata Amerika. Ekreme. Ekreme. Maži se! Haram je to što ste uradili na kraju. Maži se, ne zanima me ili haram ili jes evo. Maži se. Ne, ne mogu rata. Maži se, klošaru. Maži se. Pa maži se, pa rekli, maži se. Da postiš, da to tako ma ja poli radim. Tebe uop, evo ja sam bio pripremio, evo vidi, evo. Nisi, nisi, varaš, ne bi ti se namazu. Bi, Allahom se kunim, Čelšanuha. Nemoj se klet, nemoj se klet. Allahom se kunim. Nemoj se klet. Hvala. Namazat će se, ba, pusti, hoće malo da mene jebi. Hoće meni da jebe, on se mora namazat. On se mora namazat. A no. Jesu rekao nećemo ovu. Rekla se mi bolio da ne, nećemo ovu, a ti kaži, hađemo ćemo, hađemo ćemo. Rekla si to vam, eta. Ajde, ajde, nisi zna da ja, ti nisi zna da imam Ademira. Ajde, ti maš se, maš se, maš se. Posle Bajrama, posle Bajrama. Ne boj me, posle Bajrama, bolje ne znam ću bi živ. Nete. Oj sad, oj sad. Namazat će se, evo. Toto, izlećeš iz lajva? Šta to mi izbaci? Toto, izlećeš iz lajva, pitam te. E jebim ga u čovjeka, e jebim ga. Maži se kad ti kažem! A čime? Maži se, ljubim te, nemoj me dalje si, ode mi pritisak radvijesta. E, Arole, gdje je posle Bajrama, hajde. Neću po, samo sad, ali, samo ja, sad. Ali ja nisam izgubio. Ja sam izgubio, ti nisi. Ja sam, bacio čovje 15, oni labudova. Hajde ti, imaš se. Ne sjećam se ja. Ja se sjećam i to vrlo dobro. Aj kad kupim krem, sutra ćemo. Nemojte ljudi vrijeđanja, namazat će se ljubio brat, taki je to prdelj, kad znam njega on se to prvo mora malo da izjebi, sad će se on namazat.
Bavi se. A mogu posle Bajrama? Ne mere nikako, samo sad. Bajrička, fala, Anele, fala svima. Maži se, gdje ti Evrokrim? Ubičice, fala. U prodavnicu. A daj, taj rudar će dobiti po nosu, ali ne kaže sam kako mu ime pravo. He, ma zabij, blokiraj tog rudara. Rudara? Osuješ mu mater, ali posle Bajrama. Neću da mater sva nikome. A posle? A nemoj rudar, rekao sam ljudi, nemoj da vrijeđamo se, ljubim, opet vas molim. Molim vas hiljadu puta, nemojte, ljubim vas da se brinu. Ajmo ljudi, samo veselo ljubim vas, brat. Mogu se vodom ja namazati. Ne mere vodom, voda za kupanje. Ne mere vodom. Moram iš da klanjam. Gde ti se namaži, pa posle kad odigram dvije partije, mora bi namazan dvije partije. Ne budeš te blokirao tam što jedu govna, sad ću izaći, hoć Boga. Nemojte ljudi, pa de vas molim, ljubim vas. Nemojte ljudi, ljubim vas u srce. Nemojte vrijeđat, molim vas, eto molim vas. Eto, hoć Boga. Evo, Ademir piše, posle Ramazana halalim ja. E, nis, Ademir, halal. E, nis, Ademir, halal. Nis, halal, Ademir. Ja se pitam, ja se pitam. To, Ademir. Maži se, klošaru. A mogu malo sam pobrve. Rekao sam ti kako treba i nemoj me zajebavat. Azra, hvala. Sad će se o nama za sad. Sad. Slušaj, pa polako, Rule, stan, ne, znaš li da sam ja alergičan na onu... Ja sam alergičan, nasmašta. Ma nemojte, ljudi, nemojte, ba, nek jedu govna, ba. Ma ja, ba, nešto samo ove što pišu, nemojte vi, ovi moji stari što ste ovdje ljube, bra, nemojte, niko nemojte vrijeme, molim vas, Role, vas, ljubi vas, znači ljubi vas, nemojte, Kurtić, Paša, hvala, Emir, hvala, nemere vodom, Role, vodom nemere, nije bio dogovor vodom, naoš. Evo da pitam Ademira, može li vodom? Adem, ne, ej! Ja bi se mazlo, ajde. Ajde. Slušaj, a mogu ja tem nešto da ispričam prvo? Prvo te namaš pa im pričaj. Milčo, hvala Milčo. Evo, kaže Ademir, može Drinom. Čekaj, odo na Drinu. Evo, nećeš na Drinu, nemoj ga Ademir, gušće se jebeš ga. Ostane namazan. Prvo se namaš pa idi na Drinu. Oooo! Emo šalje je. Oooj, gledaj ovu! Šta je tu? U šumarku skrivenom, medvjeda je mali dom. Oni čak i lete, pogledajte, neki ljudi opasni, opasni ko zmaj. Lifi, lifi, daj, pravi noćni raj, no neće. Ajde. Biće dočko jedan. Borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš cvijeće, rijeku i planinu, primit će te oni. Jebem ti budalo, ti jebem. Verica, hvala Verice. Hvala ljubite, brat tvoj. Eti, jel dost? Maži tu se klošaru. Maži se popančaru. Pa jedan. Pa jedan jedan. Maži se! Pa jel dosta? Nije dosta, namažno sam sam. Maži se. Tako. Tako, to narod voli. Samo tako, to ne veseli. Tako, sreću da ti dam. Namaži se niže. Da ne budem sam. A moraš i ti te namazat sad. Ajde, kad budemo igrali. Evo, sad igramo izazove. Evo, sad ovo igramo izazove. Evo,
Sada kovu izgubim, mažim se. Evo, evo. Aj, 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 aj. Kako se god ti namažeš, ja se namazam tako. Eto. Kako god se ti namažeš, ja se namazam. I reko ovako, onako. Samo tako sreću da ti dam. Maži se nize, da ne budeš sam. Tako, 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 sa osrce zeli. Tako, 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 to ne veseli. Tako, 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 sve će da ti da. Namaže se niz, da ne budeš sam. Bradu nek maže, pišu i bradu da mažeš. Kako, e, dobio sam ja listu. Kako će svi ti da odu na blok kad Mirza ovako, dođe? Ovako, ljubite, bra, e, dođe. Slušaj sad, ovako. Sve imam sad slike. Svi će otići na blok role. Sad dok Mirza dođe. Ja. I rekao sam, ljudi, nemojte, što moramo to, ljubim vas, ljubim vas, ljubim vas, opet vas ljubim. Da gledaju, morat će prat novi profil. Nelena, fala, Dejan Jagoda, fala. Pravit će nove profile da gledaju. Nijaz, jesi Nijaze. Ja Tarzana, majko, mame. Pa u oči! Ne, ne, mur, evo ti u oči, jebem te, da oslijepim. U oči. Ne u oči. Da razmaš tuba. Razmaš tu. Razmaži. Gledaj opet. Pa gdje razmaš tu, bale, halu? Razmazao sam jebote, jutro. Stav još. Nije, viš da nis. Jeba progledam, jebem te, u klošara te jebem. Zažmiri pa na oči. Zažmiri. E sad po očima. Dole prste, vidi. A lju, e tu. E, tu. I drugu. Uši. Gurn prst u nos. Evo ti. Evo ti, jebem te usta. Evo ti. Što si ti mazio, ja sam sam mazio. Elhamdulillah. Da stav prst u nos. A ne možeš se brisati sad. Neću ruku.